vas zamolim. Ovih dana, evo od sutra je Sveti Trifun, ponedeljak je sveti praznik Sretenija Gospodnjeg, veliki praznik Bogorodičan. Od večeras pa do 18. februara, kada će Sabor otačastvenih arhijereja da se sabere na vanredno zasedanje Sabora, da bi izabrali novog srpskog patrijarha, nemojte, molim vas, nemojte učestvovati ni u kakvim razgovorima, pogotovo ne u prepirkama oko toga ko bi trebalo ili ko ne bi trebalo da bude, ko je dostojan, a ko nije dostojan da bude patrijarh, ali učinite jednu stvar i za sebe i za tog budućeg patrijarha i za svoju crkvu. Kleknite svako veče ispred svojih ikona i pomolite se Bogu da da snagu našim otačastvenim arhijerejima da izaberu onoga koji će umeti i moći da ponese sve naše slabosti. Jer budući patrijarh, ma ko šta mislio, treba pre svega da bude naš duhovni otac, onaj koji će poneti slabosti naše, onaj koji će umeti, ali i smeti, da brod Srpske pravoslavne crkve, crkve Hristove, ali i crkve Svetosavske, povede kroz što je moguće mirnije vode ovog nemirnog vremena. A kada se izabere, bez obzira ko to bio, pomolite se da Gospod da snage tom našem novom patrijarhu da ponese taj nimalo laki krst. I verujte, to će već biti vaša svojevrsna ispovest. Jako vredna i jako značajna pred licem Božijim. I verujte mi, to će vam se nekim dobrom vratiti. Hvala vam još jednom na pažnji.